Andrea, veliko iskustvo, poraz nažalost u prvom kolu, ali ajde, nekako nam sažmi nam tvoje utiske sa tog prvog Wimbledona. Mogu da kažem da je stvarno preveliko iskustvo što sam uopšte došla ovde da igram glavni turnir na ovom kompleksu gde su svi profesionalni igrači. Što se meča samog tiče, mogu da kažem da sam zadovoljna, ali ne i nešto previše zadovoljna zato što sam izgubila. Ali dala sam sve od sebe, prvi put igram na ovoj podlozi, tako da verujem da će biti bolje u budućnosti kada više budem trenirala na ovoj podlozi. Ne znam sad. Ne, okej, polako, ajde, tu smo. Reci mi, vidim da su ti velike oči, upijaš malo sve što se dešava ovde. Jesi imala možda negde da jesi srela nekog od idola ili tako nekog veliko ime, pa ti onako su ti se malo zatrsle noge ili tako nešto? Pa ovde u kompleksu sam srela par igrača, srela sam Deminora, srela sam Frica, srela sam i Krejčikovu, a mog idola Šapovalova sam srela kod našeg hotela, ne ovde uopšte, tako da s njim sam uspela da se slikam, to mi je ono najveća želja bila da ovde uspem da se slikam sa njim, i eto, to mi se ostvarilo i nadam se da ću sresti još nekog od osoba. Nadamo se u budućnosti da će se slikati i sa tobom, ali ajde se vratimo na tu travu. Rekla si, dakle, samo ovaj Wimbledon i turnir prethodne nedelje da si igrala na travi. Šta si primetila da je specifično u odnosu na druge podloge, što ti je možda bilo malo komplikovanije? Pa, s obzirom da ja većinu treninga imam na šljaci, što je totalno drugačije od same trave kao i od samog harda. Odskok prvenstveno, lopta jako nisko odskače, mnogo je brža podloga od šljake i od harda. Ja sam se spremala na hardu za ovaj turnir, ali opet 5 dana, ništa više, ništa preko toga. Dosta treba više kretnje, treba da se niži u stavu, da budeš spreman na svakakav odskok, pošto, kao što rekao, hlopta jedva odskače. I drugačija taktika što se igre tiče treba nego za šljaku. Mislim, treba više slajseva se igra, da pokušavaju poeni da se više skraćuju nego na šljaci, da je sporija podloga gde imaš vremena da uradiš šta god hoćeš. Dobro, možeš li malo da nam se predstaviš? Ljudi te nisu gledali, kako bi sebe opisala kao igračicu? Na koga možda podsjećaš od ovih profesionalki koje znamo? Pa to ne znam šta bih rekla stvarno. Pa treniram na Tipsarević akademiji, od početka sam tamo, od kad je akademija nastala, trener mi je Peđa Burmazović. Treniram od 7. godine. On mi je prvi veliki turnir kao Grand Slam, do sad nisam išla ni na jedan juniorski, igrala sam samo Grade 1, Grade 2, pre toga ove slabije turnire. I volala bih iskreno da idem i na US Open, ali mislim da ću nakon ovog turnira početi da igram Futurese, da ću prestati sa juniorskim. Bila mi je želja da odem na jedan Grand Slam, samo da vidim sve kako izgleda i to, tako da... A nadam se da ću kao profesionalac doći ovde da igram opet. I mi se nadamo, vratit ću se na to kako sve izgleda, ali molim te, možeš da nam opišeš svoj stil igre za ljude koji te nisu gledali? Pa, rekla bih agresivno. Sa dosta spina igram, ne igram uopšte ravno. Primetio sam malo nekonvencionalan grip na forehandu, ako ne grešim. Malo, da, znam, to su mi rekli od kad sam krenula da treniram, ali nisu tali da mi menjaju. Pa i zbog tog hvata imam problem, ne mogu da igram ravno uopšte, nego moram spin, forehand dosta sa spinom, backhand mi je malo ravniji, bolji udarac mi je backhand, više sam sigurnija u backhandu. Agresivniji, eto, to. Dobro, kaži mi, futures i sada do kraja godine, koji su ti neki ciljevi, jesi zacrtala sebi nešto? Ciljevi do kraja godine, na početku prvenstveno da uđem na listu, posle toga do kraja godine nadam se top 500 ako bi moglo, pošto ne znam koliko ću turnira odigrati, probat ću što više naravno. Ali što bolje rang, to bolje. I za kraj, i puštam te onda definitivno. Rekla si da si se fotkala sa Šapovalovom. Zanima me malo da mi opišeš celo to iskustvo Wimbledona. Je li bila još neka anegdotica? Šta ti se svidelo, šta ti se nije svidelo? Bukvalno sve mi se svidelo, nema šta mi se nije svidelo, da. I teren i ceo kompleks, što ima
previše ljudi što su došli da gledaju. Nisam očekivala da će juniorski turnir da dođu da gledaju u tolikom broju, ali moj meč je gledalo baš dosta ljudi, to mi se isto jako svidjelo. Navijanje, atmosfera, sve super. Što imam kontakt sa profesionalnim igračima na treninzima tamo, uopšte u cijelom kompleksu, to mi je super. Hvala Andreja i nadam se da ćemo se vidjeti što češće. Hvala.